Kancelarija za mlade opštine Bečej organizovala je seriju predavanja pod nazivom Još uvek vozim, koja su realizovana u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja Republike Srbije i Savetom za bezbednost saobraćaja opštine Bečej. Predavanje je ovog puta održano u osnovnoj školi Petefi Šandor i Sever Đurkić u Bečeju, kao i osnovnoj školi Šamo Mihalj u Bačkom Petrovom selu. Učenici 8. razreda su imali prilike da iz prve ruke od Slaviša Savića, predstavnika Udruženja paraplegičara Mačvanskog okruga, saznaju važne činjenice u vezi sa bezbednim ponašanjem u saobraćaju, ali i kobne posledice usled nepoštovanja propisa. Ova populacija je svakako specifična, jer složit ćete se da i osmi razredi su jednako učesnici u saobraćaju. Nisu u svojstvu vozača, ali svakako voze bicikle, neko čak sede i na motor, svakako su suvozači i dobro je i treba da znaju sa koliko ozbiljnih posledica učešće u saobraćaju, neodgovorno učešće u saobraćaju može da, kakve posledice zapravo može da proizvede. Ono što treba da znaju jeste takođe i da skrenu pažnju svojim starijim braći i sestrama, eventualno roditeljima, da ukoliko primete da je neko konzumirao alkohol, ni u kom slučaju ne sedaju u automobil sa njim, zapravo da im skrenu pažnju da ne treba da voze. Svakako mladi treba da nauče od malih nogu, prvenstveno da vezivanje pojasa jeste zato da bi sačuvali sopstveni život i živote drugih putnika u automobilu, a ne da ne bi platili eventualno kaznu saobraćajnoj policiji. Predavanje o bezbednom učešću u saobraćaju su prvenstveno namenjeni osmacima i srednjoškolcima. Ova predavanja organizujemo već više godina za redom u cilju edukacije o bezbednosti saobraćaja i kako bi napravili neku edukaciju za buduće vozače, buduće aktivne učesnike u saobraćaju. Osmaci su danas imali priliku da nauče nešto novo o bezbednosti u saobraćaju i da čuju lično iskustvo današnjeg predavača Slaviša Savića, koji je predstavnik Udruženja paraplegičara Mačvanskog okruga, kao i da kroz razne zadatke probaju naučare za simulaciju alkoholisanosti. Ova predavanja su realizovana uz financijsku podršku Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Bečej. Pored interaktivnog predavanja u kojem je bilo reči o rizicima i uticajnim faktorima na nastanak nezgoda, osnovci su imali priliku i da isprobaju pijane naočare, koje zapravo simuliraju uticaj alkohola, narkotika i umora na ljudski organizam. Inače, statistika pokazuje da su konzumiranje alkohola, neprilagođena brzina, upotreba mobilnog telefona za vreme vožnje i nekorišćenje sigurnosnog pojasa najčešći razlozi zbog kojih mladi stradaju u saobraćajnim nezgodama.